Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine Republike Srbije, koja je od 15. marta ove godine protivustavno suspendovana i njene nadležnosti je praktično preuzeo jedan čovek. To se u teoriji zove državni udar, kada jedan čovek ili grupa ljudi preuzmu nadležnosti Narodne skupštine. 23 dana je prošlo. Danas smo uputili novu urgenciju predsednici Narodne skupštine, predsedniku Republike, predsednici Vlade, da Srbija hitno izađe iz ove situacije u kojoj se kreće van ustavnog okvira i da se vrati unutar okvira Ustava Republike Srbije. Od 250 narodnih poslanika, samo 8 narodnih poslanika je potpisalo zahtev da se Srbija vrati u ustavni okvir, 242 narodna poslanika i dalje ćute. Ćuti i struka, osim Rodoljuba Šabića, koji je jasno već prvi dan tog 15. aprila, kao i 15. marta, baš kao i poslanici Dosta je bilo, kazao da se radi o protivustavnom potezu, da ne postoji ni jedno opravdanje za to što se dešava. Ostatak struke gromoglasno ćuti. Moramo da pozdravimo i Advokatsku komoru Srbije, odnosno njen upravni odbor koji je smogao hrabrosti da kaže da je prekršen Ustav. Ono što posebno zabrinjava je da ćuti Ustavni sud. Imali smo dve urgencije, do sada njima ne oglašavaju se. Dosta je bio prvi koji Ustavnom sudu uputio zahtev da se preispita ova protivustavna odluka troje ljudi. Pridružilo nam se još 6 mladih advokata koji su takođe uputili isti zahtev Ustavnom sudu. Ustavni sud o tome, nažalost, ćuti. Nažalost, ćuti i veliki deo struke. Ćute svi mediji, ćute sve nevladine organizacije. Svi veliki borci za vladavinu prava, svi veliki borci za ljudska prava, gromoglasno ćute dok se ovo dešava. Ono što je poražavajuće je da ćuti i opozicija. Bave se svim drugim temama osim ove centralne teme. Ono što se dešava u Srbiji, strah ljudi od virusa podgrejava vlast. I to ne samo vlast u Srbiji, nego vlast širom sveta koja je ušla u taj mod podizanja histerije i panike. Koliko je virus opasan, to još uvek ne znamo. Ono što znamo je da je nov virus, da postoji indicije da je opasniji od drugih virusa prehlade i gripa za starije građane, ljude koji su stariji od 65 godina, koji imaju i druge teške bolesti, pa ako dobiju virus, on im ubrza proces tih ostalih bolesti i onda ljudi od toga i umiru. I to je naravno nešto o čemu treba voditi računa. Trebaju nam mere koje će sprečiti da se to dešava, da pokušamo što više je moguće da zaštitimo naše starije sugrađane. Međutim, zatvoriti celu državu, zatvoriti sve građane Srbije u 24-časovni pritvor tokom vikenda, raditi sve ove ludačke mere koje sprovodi vlast, imaju praktično samo jedan cilj, a to je da uplaše građane, da im skrenu pažnju sa fijaska izbornog, kada je preko 140.000 ljudi davalo potpise, to su se gomilali jedan preko drugog, između 5. i 15. marta, dajući potpise SNS-u, SPS-u, Šešelju, Šapiću, Poksu, Čanku i Čomički i Zavetnicima. I od toga se verovatno ova epidemija i proširila, zbog toga i dnevni napad i predsednika SNS-a na našu dijasporu, ljude koji su se vratili kući kao da su oni krivci za ovo što se dešava, isključivi krivac je očigledno vlast i u stvari to predizborno prikupljanje potpisa, kada je vlasti trebalo da minimizuje opasnost od virusa, da bi mogli normalno da prikupe potpise, a onda su okrenuli celu priču 15. marta i otišli u drugu krajnost. U Srbiji je suspendovana demokratija. Tragično je da struka, opozicija, ove nazovi nevladine organizacije, cela ta javna scena, ali pre svega mediji, gromoglasno ćute o tome i u isto vreme pomažu da se podigne histerija i panika. Izgleda da jedini protivnik i onaj koga treba napadati u ovo vreme, u stvari poslanici Dosta je bilo koji govore protiv
histerije. Treba ukinuti ovaj policijski čas. Virus jeste opasan, ali nije opasan za 95% građana koji ili imaju blage simptome ili uopšte nemaju simptome. Ovo pokazuju rezultati iz svih zemalja. Statistika koja je izbačena i izbacuje se preko interneta je naduvana. Mi je pratimo svakodnevno, pratimo sve one koji procenjuju broj mrtvih, jer još uvek nemamo zvanične podatke, a nećemo ih ni imati, pošto statistika kasni za podacima po nekoliko meseci. Zvanična statistika, tako da postoje različite procene. Glavna poruka poslanika Delsa je bilo nije da ne postoji opasnost. Glavna poruka je da je ta opasnost koja postoji naduvana van svake proporcije, da se ljudi plaše mrtvima u Italiji kao da padaju kao muve po ulici, kao da je potpuno ludilo i zakrčenje države i da je smrtnost nešto nezabeleženo, a to nije istina, pošto imali smo epidemije prehlada i gripa u prethodnim godinama i one nisu ništa značajno različite od ovoga što nam se dešava danas. Verovatno je da je broj zaraženih mnogo veći nego što to statistika pokazuje, tako da su i procenti o smrtnosti i procenti o teškim posledicama i simptomima kod starih ljudi u stvari naduvani zato što je uzorak mnogo manji od onoga koliki bi trebao da bude. Evo i danas preko medija, ovo je u stvari prva ozbiljna poruka zdravstvenog tima koji radi po instrukcijama Svetske zdravstvene organizacije i štiti interese SNS-a je da je verovatno broj zaraženih u Srbiji mnogo veći, preko 10.000. Međutim, da taj broj u stvari, među njima su mnogi ljudi koji nemaju nikakve simptome. I naravno, ono što treba raditi je držati odstojanje oko 2 metra među ljudima, između metara i po i 2, da vam kapljice koje izlaze iz usta zaraženih ne bi pale na vas. Time se štitite od virusa, držanjem odstojanja. Ne kućnim pritvorom, ne zatvaranjem cele države u zatvor, koristeći strah za drugu svrhu. A glavna svrha za koju se koristi strah je da se sakrije fijasko oko izbora. Predsednik SNS-a ima veliki problem kako da izađe iz ove situacije i kako da izađe iz nje, a da ispadne kao da je uradio herojsko Feketić delo i da je spasio desetine hiljada, kako je najavljivao, mrtvih u Srbiji, da on nije izašao sa svojim jako hrabrim i važnim merama. U stvari, imamo jedan problem koji je sličan sezonskim problemima prehlada i gripa. Moguće je da je opasniji po starije sugrađane, nije toliko opasan po stanovnike, ne prenosi se vazduhom tako da visi negde u vazduhu, a vi kad prolazite možete da ga pokupite, recimo šetnjom po ulici ili u parkovima, nego se prenosi kroz kapljice koje izlaze iz usta zaraženih i onda padaju na vas, a vi ih unosite u vaše usta, nos ili oči. Ovo je, svi lekari vam govore o tome. Posledica ovih ludačkih mera će biti uništenje domaće privrede. Ne strane privrede u Srbiji, nego domaće privrede. Domaćih malih i srednjih preduzeća, domaćih preduzetnika, domaćih poljoprivrednika, koji su praktično već uništeni, pošto ne mogu da prodaju više svoju robu, svi ljudi se guraju ka velikim trgovinskim lancima. Ovo će imati katastrofalne posledice po celu zemlju i imaće mnogo gore posledice od posledica samog virusa. Kad imate neodgovorne ljude na vlasti koji samo gledaju kako da zaštite sopstvene političke interese, da se operu od prikupljanja potpisa kada su izložili naciju opasnosti, da se operu od fijaska na izborima, da smisle kako da nadoknade taj fijasko sada, onda dobijate ove rezultate. Ja mislim da većina građana već prepoznaje da je cela histerija naduvana, da je guraju u stvari svetski globalni mediji, Svetska zdravstvena organizacija i lekari po lokalnim državama koji u stvari prate tu politiku, a tu spada praktično ceo tim SNS-a koji guraju kao stručnjake, nazovi stručnjake preko malih ekrana. Ljudi vide da je to problem, u isto vreme ih je strah, ljudi se boje
smrti. Prema tome gledaju kako što više da se i što bolje da se zaštite. Za vikend mogu da pogledaju preko društvenih mreža u svim zemljama Evrope, ljudi su išli i šetali po parkovima, ulicama i držali odstojanje. Dobili su takve instrukcije od njihovih vlasti, zato što znaju da mora se jača imunitet, treba da se jača telo i to se radi na suncu i to se radi tim fizičkim aktivnostima. Samo je Srbija zatvorila celu državu i držala ih u kućnom pritvoru. To je samo, u stvari, pokriće za probleme koje SNS ima sa ovom krizom i pre svega koji ima predsednik SNS-a. Ova kriza treba da nam posluži barem za jednu stvar. Da shvatimo kako se šire histerija, kako se širi panika, kako se plaše građani, da bi naučili da se ne plaše više ovakvih stvari. Treba i da naučimo šta rade mediji, odnosno koja je njihova odgovornost. Treba da vide kako se ponašaju neodgovorni poslanici koji su zaboravili svoju zakletvu, 242 njih od 250. Da vide šta rade opozicione političke opcije koje više gledaju ispitivanje javnog mnjenja koje im govori o tome koliki je strah građana nego što vode računa u interesima države. Da vam kažem, i mi nismo nesvesni ljudi, nismo glupi ljudi koji ne razumeju da kad govorite o činjenicama i istini u vreme krize, da to nije popularno. Da su ljudi u strahu i da počinju da vas mrze. Mi nismo glupi ljudi. Međutim, opasnost po državu od državnog udara, od uništenja privrede je mnogo, mnogo veća nego bilo koja opasnost od virusa. Zbog toga su nam u ovakva ozbiljna vremena potrebni ozbiljni, odgovorni i trezveni ljudi. Mi ne izmišljamo mere o kojima govorimo, ne pričamo ovim stvarima na pamet, nego razgovaramo sa lekarima, pratimo struku, imamo sposobnost da razlučimo koji lekari govore istinu, a koji lekari služe za propagandu. I imamo sposobnost da razlučimo bitno od nebitnog, da se koncentrišemo na bitno i da definišemo politike. To je posao političara. Da sasluša struku i sve one koje govori o problemima, a onda da formulišu politiku koja štiti građane i državu. Ova kriza nam dovodi do toga da ćete imati jasnu sliku i moćete lepo da odvojite žito od kukolja. Da shvatite koliko je kukolja u Srbiji, da je zauzeo sve medije, da je zauzeo sve kanale informisanja i da vas bombarduje i plaši virusom. Mere opreza su potrebne, ali histerija, strah, nikome nije potreban osim vlasti. Jedini koji se bavi politikom u ovo vreme je u stvari SNS. Trebaju nam trezveni i odgovorni ljudi. Pošto medija nema, kao i svaki dan, nećemo pitati da li ima nekih pitanja. Hvala.